A protekla godina je u privrednom smislu bila izuzetno teška. Epidemija je značajno uticala na poslovanje preduzeća, pa tako naravno i na zaposlene. Sindikalne organizacije imale su dosta posla, a po čemu će najviše pamtiti prošlu godinu, o tome govorimo u narednih nekoliko minuta. Idemo uživo do Subotice, gde nas čeka naš Kristijan Takač. Kristijane, dobro jutro još jednom. Evo, reci nam, kada je Subotica u pitanju, koje su to privredne grane bile najpogođenije tokom prošle godine? Dobro jutro, koleginice, još jednom i dobro jutro i gledaocima jutarnjeg programa. Upravo tako, dakle, protekla godina je u potpunosti protekla u znaku epidemije koronavirusa i, nažalost, tako je počela i ova godina. I ako govorimo o privredi, sigurno da je koronavirus imao uticaj na privredu i to značajno. A kada govorimo o privredi, onda naravno moramo govoriti i o zapošljavanju i o radnicima u tim preduzećima, u preduzećima koja su imali, mnoga preduzeća su imala ozbiljnih problema protekle godine. Gost jutarnjeg programa je Ištvan Huđi, predsednik Saveza samostalnih sindikata Subotice. Dobro jutro. Dobro. Hvala lepo što ste izdvojili vreme ovako rano i došli da porazgovaramo malo na ovu temu. Dakle, protekla godina u Subotici, pa ne možemo reći da koronavirus nije imao uticaja, imao je, ali eto koliko ja znam, ako iz prve ruke, nije imao tako značajnog uticaja. Dakle, kada su u pitanju zaposleni i radnici, oni su nekako ipak uspeli da ostanu na svojim radnim mestima. Pa bilo je svega, moramo reći, od početka, već od marta meseca, bilo je tu raznih nejasnoća oko koronavirusa, kako će to biti, kako će to izgledati. Mislim da nije dovoljno pripremljeno bilo društvo, niti sistem za tako nešto i naravno kad je do toga došlo, onda su i radnici tu prvi koji su uvek na udaru zbog toga, pošto poslodavci najčešće gledaju svoj profit i tako dalje. U suštini Subotica je relativno tu korektno prošla, bilo je tu svega, znači od toga da su ljudi slati na plaćeno odsustvo, pa dodatni 45 dana, pa je bilo tu, znači, ono, na godišnji odmor, prinudni godišnji odmor i tako dalje. Znači, svega je bilo, ali su se nekako preduzeća u nekim svojim organizacijama dogovarala i snalazila kako će to raditi. Bio je deo radnika koji je dobio otkaz, ali zato što je prestao im radni odnos na određeno vreme. To je bilo najčešće i najviše. I to po nekoj našoj proceni u prošle godine je bilo 350 do 400 ljudi. S tim što mogu da kažem da je zadnji kvartal prošle godine vratio dobar deo tih ljudi nazad, kao što je Leonardo, o čemu smo pričali više puta, i ajde kažemo da je Subotica, da nije bilo većeg otpuštanja, što je dobro, i jedino što sada treba vidimo šta će, kako će biti dalje, kako idemo u ovu godinu. Oni radnici koji su ostali svojim radnim mestima, kada govorimo o radničkim pravima, da li je to bilo sve ispoštovano, da li su oni mogli mirno da odlaze na svoja radna mesta? Pa nisu mogli svi baš da idu mirno. Znači, sve je to bilo, jedna panika je bilo ljudima na početku, pogotovo jer je puno nejasnoće bilo i puno je medijski bilo, ajde kažem, akcija nastavlja na to da se moraju čuvati i paziti možda previše nego što je trebalo i uneo je strah u ljude u proizvodnju, jer svako je gledao, trebalo obezbediti distancu, trebalo obezbediti maske koje nisu bile, trebalo obezbediti dezobarijeru, higijenu, svašta nešto, znači na teret poslodavca, a radnik bi trebao da sluša i da posluša to što je stavljeno u bezbednost. Znači, akcenat na tome jeste da je bezbednost radnika bila u to vreme dobra. I sada je, naravno, i da radimo na tome, insistiramo na tome da to bude sve kako treba. Bilo je propusta, ali na neki način u hodu se to rešavalo sve. I za kraj samo kratko pitanje, evo, počela je 2021. godina, šta vi očekujete, da li možemo očekivati bilo kako poboljšanje u ovoj oblasti kojim se bavi sindikalna organizacija? Pa, hoću da kažem da je Srbija vezana za evropske zemlje. Znači, sve će zavisiti od evropskih zemalja, od Nemačke najviše i od autoindustrije puno, jer u Subotici ima puno preduzeća koje se bave sa tom proizvodnjom. Ajde kažemo na početku, ne znam, velika neizvesnost, jer program vlade je prošao od 1. januara ove godine. Sada ono što je bilo minimalci, što su doprinose odlagani, to dolazi sve na naplatu. Sigurno neće biti lako. U svakom slučaju treba će sigurno razmišljati i onim preduzećima koja nastavljaju svoju delatnost, svoju proizvodnju, a da možda ne mogu sve da ispoštuju i tako dalje. Znači, treba će sigurno još jedan paket za one kojima je neophodno, to je sigurno, a mi se nadamo i radit ćemo na tome da se prava ne umanjuju, nego da se uvećavaju. Videli ste da je minimalac nešto malo otišao gore, ali hoću da kažem, nije akcenat na minimalcu, nama je akcenat na medijalnoj plati, a medijalnom iznosu plate koji je za Suboticu mali i koji mora biti veći. U svakom slučaju da se približimo proseku Republike Srbije, jer mislim da Subotica i radnici Subotice to zaslužuju. Hvala lepo na gostovanju u tom programu. Molim.
Evo, dakle, čuli ste, možda je to u nekom smislu malo bolje ova 2021. godina, evo, čuli ste, dakle, povećan je minimalac i tako možda malo bude bolje, ali opet sa druge strane moramo i napomenuti da su usledila i neka povećanja, najavljena je ovde i u Subotici od 1. februara, kad govorimo o povećanjima, mislim na povećanje cene komunalnih usluga, ali o tom potom vidjet ćemo kako će se to sve ove godine razvijati. Za uključenje toliko, čujemo se i vidimo ponovo oko 9 časova, tada govorimo o turizmu i o popunjenosti kapaciteta za praznike na Paliću. Hvala ti, Kristijane.